Dragi moji pratitelji, dobro mi došli u kanal Kornelija priče. Slijedi priča, udvaranje na fakultetu. Na Medicinskom fakultetu u Zagrebu ja sam bila u istoj grupi sa Ivanom. Jedan dan Ivan je kupio čokoladu i častio cijelu grupu. On je išao od jednog do drugog studenta i nudio im čokoladu. A kada je on došao do mene i ponudio mi čokoladu, ja sam mu rekla: "Hvala, ja ne jedem čokoladu." Kasnije mi je Katica prišapnula: "Pa zar ti ne kužiš da je Ivan kupio čokoladu samo zbog tebe?" Odgovaram joj: "Nisam skužila. Ja zbilja ne jedem čokoladu, ali da sam znala, uzela bih jednu kockicu." Do sljedećeg susreta. Bok.